I gdje ste ljudi, dobrodošli u novi video na našem kanalu u Serbian Show i sa vama je Čepo i danas počinjemo jedan od novih serijala, novu igricu počinjemo da igramo, a to je, kao što možete vidjeti, Dream Liga. I sad ćemo ući u nju da vidimo kakva je to igrica, da li je dobra. Ako vam se bude svidjela, mi ćemo da nastavimo. Ako vam se ne bude svidjela, mi nećemo više da igramo na ovom kanalu, ali ja mislim da će vam se svidjeti. Samo da smanjim zvuk. Evo ovako. Touch to continue, the goal post, football revolution. Sad se ovo učitava. Touch to continue. Sad ljudi biramo kapitena. Ovdje mogu da napadnu i dobri igrači i loši. Ovdje su sad svi loši. Eduard, ništa. Mertesacker, evo Mertesacker iz Arsenala. Njega ćemo možda, ali on je odbrambeni. Da li ima neki bolji? Volker. On bi bio dobar. I Kedira iz Reala. Čekaj bre. Kedira iz Reala. Njega ćemo. Ovo su vam stari igrači. Mislim da ovdje... Da, ništa. Nešto se zbunio sad. Martinez. Tyson. Moreno. Ne znam, stvarno. Šta kažete ljudi na Kediru? Ja mislim da bi to bilo najbolje. Kedira, gdje si? Ne bre, ja rekao to Kediru. Ne destra, nego Kediru. Evo ga. On je kapiten. I slagat ćemo ljudi ovdje razne, igrači će biti iz raznih liga. Sada da počnemo, sad nam tu objašnjava, tu malo šutiraju, evo ga, loading. I evo da imamo 50 kolnica ili para, ne, zovemo se Dream FC, ući ćemo i na golu je Bijalovski, Fan, Buhor, Martin, Miller. Kedira, što igra Kedira? Dobro. Hernandez. Pa mogle bolje, ali nema veze. I sad ćemo ući u My Club. Stadion me baš briga. Ovo će se zvati, samo da napišemo ime. Ne vere. Ne budu šta sve veliki. Serbian. Ne veliko brez. Serbian Show. Ovo malo dobre. Mislim duplo. Serbian Show. Idemo dalje. Down. Ok. DRM. Kako tu da stavimo? Ne, stvarno. Ajde stavimo tu. Da stavimo SLČ kao Savo Luka Čepo. Down. Kept. Sad ćemo napraviti svoje dresiće. To možemo, tu pravimo dresove. Tu možemo da... Čekaj. Input, ne.
stani tako napred. I tu sada možemo kupiti i dosta drugih dresova, ali mi ćemo prvo ove, pošto sada trenutno nemamo para. I napred, ja sam mislio ljudi nešto za putu ovako napred, vidite kako to moćno izgleda. To, ne, to su im šarete tu, može. Broj 9, da bude plavi, ovakve boje može, štucne vidjet ću. Shorts, isto plave boje. Broj na shortsu, ovakve boje, čekaj, broj, isto takve boje, možda štucne, neka su i bele, to su HomeKit, Kept, idemo sad dresove koji nisu kod gostiju kad idemo na strani stadion, neka budu ovakve boje, vidite kao zlatno nešto na foru, tako broj ću da vidim, to su, pa ne, može, takav, broj na dresu, nešto, da može, izvinite ako u pozadini čujete moju majku, može crveni, ne znam sad, ljudi menjat ćemo mi dosta toga, uzet ćemo Kept i idemo u jednu tekmu, moramo prvo ne moramo, idemo u jednu tekmu, kakva ćemo dresu, idemo ljudi u tekmu, Serbian Show, a svi su uvijek, nema veze, protiv Novara. Nemam pojma, ljudi, nikad nisam čuo za ovaj tim, ali idemo. Idemo, ne znam zašto secka ovako. Kontrole su vam na B dobacujete, na C ubacujete i na A šutirate. Sada smo imali priliku, ali ništa od toga. Njihov golman izbija, naša lopta. Slabo. To. Ne, šta sam sad uradio, zakomplikovao sam stvar. Dajmo da damo go, jedan. To, kakav start. Idemo. Go! O, kakav go! Ono. Sad ćemo vidjeti to na usporenom snimku. Tuf. Bam, bre. Za medalju, bre. Bravo. Šta? Nisam uzeo loptu, on je samo stojao. Mijenjati igrača kad nije vaša lopta na C, klizite na A, idemo jedna kontrica, lepa dodavanja, da li ćemo pretrčati golmana i 2:0, opet zabija gol. Bravo samo smo pretrčali golmana. To je bilo lako za nas. Mogli smo da ga lobujemo. Probat ćemo da ga lobujemo.
malo finte pritiskati samo po ekranu, ali ovo su neki loši igrači, pa vam oni ne mogu raditi finte, ali verujte mi, ja kad sam imao Cristiana Ronalda, Messija, pa sam ovu igricu ja igrao, oni su radili sve finteve, sve. Khedira je upravo zabio gol. 40. minut. Serbian Show vodi 3:0. Ne. Ovo SLČ, ako me niste prošli put čuli, to znači Savo, Luka, Čepo. Da, može i Lj, ja bi napisao i Lj, pa da ima i Ljubo, ali samo 3 slova. Fuck. Ajmo nazad. I poluvreme, ljudi. Idemo sada da im utrpamo još golova. Faul za njih. Ne, dobra lopta, ali naš igrač Sami Khedira. Faul bre. Faul. Nisam. Htio sam da šutam, ali nisam, ali glava i 4:0. Kako, jedino što mogu da kažem jeste kako glup go. Mislim, po meni ovaj go glup. Golman je mogo bolje da reagira, ali šta ćeš? Izvinite ako čujete moju majku, ona upravo priča na telefonu. Gore, tako je. Ajmo šut. Dobar šut, samo da išu u okvir gola. Samo da i nešto. Dobro. To. Idemo. Ajmo petarda da bude bre, petica. Idemo. Pored gola. Khedira. Ali morat ćemo zameniti Khediru. Sada skupljamo i skupit ćemo dosta para. Ovdje po utakmici dobijete po 20 i nešto dinara, ali zato igrači koštaju. Cristiano Ronaldo, Messi, oni vam koštaju oko 700-800 dinara, ali to je mnogo teško skupiti. Pa ćemo mi krenuti tako napad da skupljamo jer je tako mnogo lakše. Ne mogu da verujem. Brate, šta si promašio? Gledaj ovo, čist gol je trebao da bude, gledaj. Ti bre, Kako to nisi dao? Ti što secaš, šta li ti je? Nemoj da se povrediš samo. 1 minut nadoknade, idemo lopta za ajmo petarda, kakva petarda, ovaj ne može šutni da pogodi okvir gola, iako je dao 2 gola. Ovo je zvučalo glupo. I pobedili smo ljudi sa rezultatom od 4:0 i dobili smo 41 coins, to malo više dobijete u nekim utakmicama, prvi sport tabele. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem, pozdrav!